Ćao, ja sam Irina Simulov, moj redni broj je 8. Irina Simulov rođena je 6.7.1988. godine. Po zanimanju je student španskog jezika. Završila je nižu muzičku školu Vojislav Učković, ocek, flauta i solo pevanje. Do sada je nastupala na raznim takmičenjima, dečijim festivalima, a imala je priliku da peva dečije prateće vokale Ognjenu Radivojeviću generaciji 5. Ova svestrana devojka svira klavir i flautu, piše tekstove pesma, pleše latino standardne i moderne plesove i priča tri jezika. Voli da sluša Ninu Badrić, Jelenu Tomašević, Zdravka Čolića, Željka Joksimovića, Sergeja Četkovića, Aleksandru Radović, Mariju Šerifović, Kristinu Kovač, Ališu Kiz i Whitney Houston. Da, tako je to izgledalo na audiciji, kako će biti večeras, ne znamo. Pozdravimo Irinu Simulov! Dobrodošla, Irina, sjajno izgledaš večeras. Hvala puno i ti. Jesi li ti spremna da nam pokažeš šta znaš, odnosno pre svega žiriju, jel tako? Jesam veoma spremna, jedva čekam. Jedva čekaš? Dobro, hajde. A sada slušamo i našu poslednju takmičarku koja će pevati prvu pesmu. Med i Žalka, ona je već pored mene. Irina Simulov, izvoli! Sada druga ljubi što ja ne
iz publike isto govori bravo. Hvala puno svima. Irina, mislim da si sjajna, sjajna je... Sjajna je pojava, sjajan scenski nastup, ovaj, visoko, visoko od mene. Hvala puno. Odlično se ti snalaziš u svemu tome, izuzetno si slatka i simpatična i lepo igraš i potpuno imaš pojavu onako kako treba, a ja te zamišljam kao neku R&B pevačicu. Znači ti si meni za to, ne znam da li to voliš da slušaš, za neki Pussycat ili Rihanna ili ne znam, Beyoncé, jako dobro pevaš i imaš te ukrase R&B. Eto. Hvala puno, hvala. Ako ikada budeš snimala album, nemoj ni slučajno da ideš u tom pravcu. Imaš fazon u glasu koji mi se jako dopada, jako lep osmeh i lep ti je džemper, ali gde su pantalone? Ja, aplauz. Šalim se, naravno, super styling. Da. Ja nemam ništa. Evo, čim se Bane ne buni, ja nemam problem i čim sa gleda u tebe, molimo veliki aplauz za Irinu.